prvenstveno je premijeri pred domaćom publikom košarkašice palanačkog sistema su poražene u drugom kolu druge lige Srbije grupa Jug. U Palanci u hali osnovne škole Vuk Karadžić sistem gimnazijalac Pirot 66-83, po deonicama 14-18, 11-24, 21-27 i 20-14. Najefikasnije u redovima palanačkog drugoligaša bile su Natalija Spajić 25 poena, Nina Kovačević 12, Saveta Mihajlović 11, Srna Radišić 10 poena. 17 razlike, moram da kažem veoma dobar rezultat za našu mladu ekipu, čiji je prosek negde 16 godina, bolje nije ni moglo. Ima tu ekipa s kojima ćemo se nositi bolje, evo recimo sledeće kolo gostujemo u Kruševcu, prošle godine smo ih pobedili, ali kažem, ekipa Pirota je jedna odlična ekipa, ja mislim da je tu dve, tri ekipe u drugoj ligi, u ovoj grupi Jug. Mi nismo mogli bolje ništa, zašto? A ne možemo sa dva termina, sa dva treninga u hali, ne možemo bolje ne igrati. Ja stvarno još jednom apelujem da dobijemo još neki termin, jer ove devojčice stvarno to zaslužuju. Mi putujemo po celoj južnoj, istočnoj Srbiji. Prošle godine smo tu u ligi prevalio po 2500 km. Dakle, mora se malo više pažnje obratiti na ove devojčice, s obzirom da u klubu imamo 9 ženskih selekcija, što je svakako za pohvalu, ali kažem još jednom, ekipa Pirota je bolja. Mi u idućem kolu gostujemo u Kruševcu, nadamo se pobedi. Vladica Ranđelov, prvi trener gimnazijalci iz Pirota. Komentarišite čitavu utakmicu koja je upravo završena? Pa dobro, ovo drugo kolo, seniorske ligije, ekipa Smerske Palanke, ekipa koja ima tradiciju dugogodišnju u ženskoj košarci, uvek je nezgodno, uvek je teško da igramo i ovde i protiv domaćina, ima iz te tranzicije, iz toga uvek i dobrog rada, uvek je teško i nezgodno igrati ovde. Čestitao bi domaćinu na fer i na korektnoj igri, pokazali su odličan otpor i mogu da kažem da sam baš zadovoljan ovom utakmicom. Što se tiče vaših igračica, šta je to što je nedostajalo? Pa nama, čuo sam i komentare trenera Smerske Palanke i nama je isto nedostatak treninga i tog rada koji dolazi iz tog treninga. Veći broj termina, znači dolazi i do većeg broja rada, većeg broja ponavljanja i iz toga možemo da budemo i čvršći i ozbiljniji i jači. Zadovoljan sam ovom utakmicom, zadovoljan sam ovom pobedom. Idemo dalje, imamo dva sad teška kola, treći, četvrto, jedan od favorita, oba favorita su tu pred nama, pa vidjet ćemo. U svakom slučaju, novo iskustvo za mlad i talentovani tim košarkašica sistema koji bi trebalo da kroz prvenstvo napreduju na pravi način. Međutim, ono što im je potrebno u ovom trenutku svakako je više prostora za trening i rad kako bi napredovale i polako sustigle konkurenciju.